Lokvama i ove godine se održava švargljada, ove godine tradicionalna sedma. Kažu, bit će dobre švargle, mada nema puno izlagača. Pa da čujemo šta kažu izlagači, šta su tajne dobre švargle i da vidimo ko će na kraju poneti titulog najboljeg. Dragi Lokvanci, evo imam zadovoljstvo da po drugi put otvorim ovu svečanost. Za razliku od onog prošlog puta, nešto mi se čini da je bolje izorganizovano sve kako treba. Što se tiče opštine, to već znaju ljudi ovde, nemamo nikakav problem da i dalje podržavamo ovakve manifestacije. Veoma smo kooperativni što se toga tiče. Tako da i u budući ćemo nastaviti ovako. Ne bih vas sada mnogo davio sa nekim govorima, ipak je ovo jedna vesela svečanost, tako da računajte na ovom momentu da je svečanost otvorena. Hvala vam. Meni su rekli da ste vi majstor švargle. Je li tačno? Pa nisu vas lagali ako su rekli. Ako se ne varam, vi ste dobili neka priznanja prethodnih godina. Pa svake godine dobijem priznanje. Sve zavisi koja je konkurencija i koja je ponuda. Uglavnom prvo, drugo mesto je tu sigurno. A šta je, u čemu je tajna dobre švargle? Tajna dobre švargle. Koji svake dobre hrane, svež i dobar materijal. Sirovina sveža, dobra i dobri začini. To je kompletna tajna. Nećete ništa više da nam otkrijete? Pa nema otkrivanja, čujte. Ranije po domaćinstvima dok se radilo, isto se tako radilo, odmah posle klanja se pravila i švarla i neka prerada i čvarci i sve ostalo. Sve zavisi, treba ukus da se pogodi. To je malo široki pojam za široki deo potrošača. Svači ukus da se pogodi, to je malo teže. Ali može. Može, mi se trudimo da gledamo da imamo robu takvu da mogu i mala deca i žene i muškarci gurmani da jedu i svima prija istovetno. Tako da imamo malo onako, nijansu ljuće, malo blaže, ali gledamo da damo svima baš svim potrošačima na zadovoljstvo. Ako ga kupi da može dobro i da ga potroši i da mu prija. A kažete mi, da li se švargla još pravi u onoj meri kao što je to bilo ranije? Ne, ne. Zašto? Pa čujte, ova današnja, i vi imate decu i ja imam decu. Ova današnja deca i ne znaju šta je to, a od malena su učeni tako da ne vole ništa belo da se vidi u tom proizvodu. Mada je to belo najzdravije u svakom proizvodu. Nemaju te tradicionalni proizvodi, izgleda da će da nestanu. Traži se industrijska proizvodnja, industrijski proizvod da se sakrije sve, ostane samo na izgled kao da je sve od mesa, a ono je nije. Jer tradicionalni proizvod i kvalitetan proizvod može samo od kvalitetne sirovine, opet naglašavam, da se pravi. A to i košta. Pa naravno da košta, ali neki kažu da je švargla masna, teška, da nije zdrava. Vi opet govorite o zdravoj hrani. Ja govorim o zdravoj hrani, ja verujem da je po meni iz zanata jedna masnija švargla više vredi nego jedna posla salama. Šta ide u švarglu? Pa u švarglu idu svinjske iznutrice, znači srce, jezik, bubreg, onda glave svinske i kožurice, ništa više. A šta se još pije ili jede u švarglu? Pa to sad sve zavisi kakav je Ujede se uglavnom aperitiv pre švargle, domaća rakija kuvana ili obična. Onda posle ide pivo, vino, sve zavisi od ukusa. Vidim i sir ovde kod vas, znači sir se slaže sa sada. Sir smo uzeli tu kod komšije. Kako se vi zovete? Moric Lajoš.
Lajoše, vidimo se kod podele medalja, sigurna sam da ćete dobiti. Da, da. Ako nećete mene, vidjet ćete ženu. Jer rekao sam, prošle godine sam se jedva popeo na binu, a rekao sam ženi, ove godine ako bude nešto, ićeš ti da primiš. Vidimo da ima dosta interesa za vašu švarglu ovde. Koliko se danas švargla kod vas proizvodi i prodaje? A mi smo donali nekih 200 komada, pa ja mislim da je pola već otišlo, vidjet ćemo ako bude ovaka navala, možda će i prodamo sve. Da pitam i vas, šta je tajna dobre švargle? Pa tajna dobre švargle da pogodi se ukus, znači treba da bude tu svinjski glavak, skuvanih kožure i supe i onda začina. Da li se sada više kupuje švarba ili vidim imate dosta i ovih drugih prerada, dakle kobasica, slanine i sve ostalo. Da li ljudi se vraćaju švarbi tim nekim tradicionalnim prerađevinama ovog kraja? Jeste, ovde se uglavnom kupuje švargla, ali prodamo mi i dosta ovih domaćih stvari, kobasica, a i džigernjača. Tako da i u gradu već polako vraćuje se i stari ljudi znaju šta je, sad polako i mlađi navikavaju se. A da li su ovakve manifestacije dobre za, i kako njih ocenjujete za, uopšte za promociju tih starih banatskih proizvoda? Ma odlično, ja mislim da takvih stvari, takvih manifestacija trebalo bi da bude više. I malo i da se pogodi malo vreme. Sad je zima, ne znam koliko ljudi vole da se šetaju, ali izgleda da je uspelo danas. Ovo je tradicionalna već manifestacija, da li ste bili i na prethodnima? Jeste, mi smo od prve godine, ja ne znam da je peta, šesta sad, ali od početka smo tu. Jel imate i neke medalje? Ne znam, valjda dva prva, dva druga, jedna treća i tako, uvek za švarglu. I sad čekamo odluku žirija? Pa čekamo, prvo, drugo mesto, ja mislim. Vi ste upravo kupili švarglu, ako se ne vrlo. Da, kupio sam švarglu. Volite švarglu? Volim i švarglu i kobasice i sve živo. Da li stalno kupujete ili kad su ovakve manifestacije? Pa skoro i stalno, ali pogotovo kad su manifestacije, još. Švargla je tradicionalni proizvod ovog kraja. Da li ste i vi bili u prilici nekad da pravite? Pa da, obavezno mi pravimo kad kolimo svinje, to je obavezno naše da pravimo i švarglu i kobasicu i sve. Dakle, sem švargle, da li vi proizvodite još nešto možda kod kuće koljete? Jedino kobasicu i švargle i tako. Šta je po vama dobra švargla? Pa švargle, to je naša tradicija da se obavezno napravi švargle, pogotovo kad se kolju svine i tako. Evo ovde na švargljadi sira i to zlatiborskog sira i to dobro, vidim dobro ide, ili ide sir u švargle? Kako će biti to jedno bez drugo, ne može. Švargla, kobasica, slanina, sir, kajmak, to samo jedno uz drugo. Znači nije samo kod vas to tradicija, nego ovde i u Banatu. Tako će biti. Znači samo jedno u drugo. Ovaj sir koji ste vi doneli, to je domaći sir, vidi se da je... Ja imam mlekaru svoju registrovanu u Ministarstvu poljoprivrede, uvedeni HASAP, znači i sve živo, znači rešenje, znači lično moj domaći, znači proizvod, znači domaći sir Kriška i Kajmak. Odakle ste vi došli ovde? Jedno selo između Požege i Čačka, Pranjani selo. Jel redovno dolazite na ovakve manje? Svake godine sam ovde. Ste zadovoljni kako ide sir? Pa zadovoljan sam ja uvek. Kada čovek živi zdrav, pazite, para nema dosta nikad. A kada čovek živi zdrav, Bože zdravi. A jeste probali vi švarglu ovdašnju? Kako će biti. Sad danas kad sve završim, kupim švarglu, ponesem kući. Sem švargle ima ovi i drugi specijaliteta. Ovde nema šta nema. A šta najviše volite? Pojavidi nam. Šta najviše volite? Najviše volim lepe žene. Šta sad hoćete da mi kažete? Domaći proizvod i sir, lepa žena, rakija i sve to. To je nikako, to sve ide u kompletu. Šta najviše kupuju ovde s gosta? Danas je švarglijada pa se najbolje kupuje švargla. Kupuju se i kobasice, kupuje se slanina, čvarci, sve. Jeste li vi za ovu priliku snizili cene proizvoda? Da, korigovali smo cene da bi mušterijama izašli u susret. A koliko ste švargle doneli? Pa dosta švargle smo doneli. Pa išli smo po još jednu turu švargle. Odlično se prodaje, jako je lepa i svi kupuju. Vidim da je na vašem štandu dosta veselo. Šta se kod vas danas najviše kupuje? Pa veselo je zato što smo vi veseli, najviše se kupuje švargla. A imate svega i svačega. Šta je to što je tajna vaše švargle? Tajna naše švargle je što je jedina švargla ovde koja je dimljena. A ove ostale dakle nisu? Ove ostale nisu. Barem tako mušterije kažu. Mi stvarno nismo više da zalazimo po štandovima, ali definitivno kažu da je ovo jedina švarga koja je dimljena.
A kako idu, šta ide od ostalih proizvoda najviše? Pa ide jako dobro kulen, ide sremska kobasica, ide dobro slanina, pančeta. Odakle ste vi? Iz Novog Bečeja. Dakle, došli ste na Švargljadu i iz Novog Bečeja, je li to prvi put ste ovde ili dolazite redovno? Boga mi, od početka smo mi tu. I kako ste zadovoljni? Ovo je fenomenalno. Znači, organizacija Švargljade je fenomenalna. A ima li još Švargljadi sličnih, ovakvih? Ne, nema. Ja da znam, nema. A da li bi valjalo da ih ima? Pa definitivno bi trebalo. Trebalo bi da bude, recimo, tamo onaj deo Srema, on isto jako lepu švarglu prave. Severni deo Bačke isto jako lepu švarglu prave. Znači, trebalo bi još barem dve da imaju, pa da se lepo rasporedi. Malo Banat, malo Bačka, malo Srem. Bilo bi svima bolje. I kupcima, zato što je ovde jeftinije, a boga mi prodavcima, jer bi se namestio neki pazar u ovim teškim vremenima. Svaki dinar je dobar. A jeste vi jeli ovu banatsku škvaru? Da, i mi smo iz Banata, Bože. Dobro, ali ovu ovdje? Jesmo, i lepa je, lepa je, lepa je. Pa ja vam želim neku nagradu. Pa svake godine barem uzmemo jednu, tako da. Ja sam čula da vi pravite dobru švarglu u Lokvama. Kako izgleda lokvanjska švargla? Pa tu kod nas sad radi samo onaj kasapin, onaj tu, ali original nešto. Nema da se mučiš. Nosiš svinje i dobiješ gotovo, i kobasice, i slanine, i razne to. A kako ste vi da ono pravili, na stari način? Pa na stari način, no, opet skuvano, to treba skuvano, glave i tu kožure i tu sve, i onda daješ onaj dodatak, biber i ono, sve soli i to, do ukus. I onda staviš sa vodom ono, da bude i voda kao pitije unutra, znaš. Onda bez brige, samo trebate gosti. Koliko može da stoji švarba? Pa može koliko hoćeš, sad u zamrzivači. Može celo godinu da držiš. A da su Lokvani zaboravili da prave švarglu? Vidim da ovde jako puno kupuju, ili to znači da više vole da uzmu gotovo? Pa volim, no. Najbolje gotovo. Koliko znače ove manifestacije za opštinu i za selo samo? Za opštinu svako mesto da ljudi mogu da se nađu, da mogu da razgovaraju, da mogu da izađe iz svakodnevice koja nije uopšte vesela, je, znači, i opština uvek to podržava. To je ono što smo par puta i mi razgovarali u emisijama raznim, da moramo tako, sve mesne zajednice, ne vladine organizacije, sve što se skuplja, pa čak i evo ovdje imamo i privredni, sve moramo da podržimo, da se vide, da se kreću, da ne bude to na jednom mestu, da ne bude u civilu. Tako da u tom smislu uvek će opština to podržavati. Ne vidim zašto, i bez obzira ko je na vlasti u opštini, ne vidim zašto se to ne bi inače podržavalo. Tako da, apsolutno. Evo, ja pratim par godina i vidim da je svake godine sve više ljudi ovde. Pa jasno, kažem vam, nemaj, šta će ljudi da rade? Šta mislite, čime će da se bave u međuvremenu kada ovih stvari nema? Da vas pitam, jeste probali švargu? Nisam još, evo sad, baš upravo planiram. Mesna zajednica je ove godine učinila napor da organizuje ovu manifestaciju. Koliko imate učesnika i koliko je trebalo energije da se sve ovo pripremi? Pa da vam kažem, uglavnom priprema traje oko dve nedelje, znači pre manifestacije, i nedelju dana imamo onda da sredimo račune i sve to posle manifestacije. Trenutno u sali imamo proizvođača od mesa jedno pet. Trebalo je da dođe više, ali ne znam zašto, jedno dvojica, jedan iz Subotice i još jedan iz Pančeva nije došao danas kod nas. Vreme je, mislim, dobro, lepo, tako da je mogu da se predstavlja. U konkurenciji još ne znamo, ali pretpostavljam da ćemo imati 6-7 švargli. Proglašenje pobednika će biti u 12 sati. Imamo žiri koje je Savet mesne zajednice, znači, napravio od 3 člana koji će proceniti čija švargla će biti najbolja. Šta je vaše selo dobilo za ovih 7 godina od kako organizuje ovu manifestaciju? Pa da vam kažem, u prvom redu je druženje. Jer u seoskim sredinama preko zime je život dosta pasivan. Ljudi nemaju, mislim, šta raditi, čime se baviti, jer naše selo uglavnom se bavi poljoprivredom. Radovi se završavaju oko 29. novembra i onda do kraja februara nema ništa što se radi. I svaka manifestacija je dobrodošla. Prvo za druženje, a drugo ima i saradnje između ovih mesara što su izložili tu njihove proizvode i naših proizvođača, znači farma svinja, farma junadi i tako. Možda se sklapa i nešto između njih što se tiče prodaje, kupovine i tako dalje. Inače, da li Lokvani vole da jedu švarglu?
Pa da vam kaže koliko vole da je jedu švargle kao svi ostali, ali uglavnom ove suhomesnate proizvode vole. Mislim, što se tiče kobasica, suve slanine i to što ovi proizvači naši ponude tu na tržištu. Ali vreme je svinjokolja, da li je i prave? Pa znate šta, svinjokolj je u zadnje vreme u novembru mesecu, pa posle dva meseca uglavnom su se ispraznili frižideri i suhomesnati proizvode i sad možda je pravi moment da se snabdeva još za jedno vreme sa suhomesnatim proizvodima. Na ovoj godišnji manifestacija je štan sa brojem 3. Volim znači štan sa brojem 3 da dođe da primi nagradu. Znači mesara pap. Hvala vam lepo na učešću. Broj 3. Treće mesto je osvojila švargla sa brojem 2. Molim, znači, proizvođača švargle broj 2 da dođe da uzme, znači, treće mesto. Broj 2. Znači, mesara Turi Lajoš, tako. Izvolite i hvala na učešću. Mesto broj 2 osvojio je štan sa brojem 5. Molim štan sa brojem 5 da odme da odme drugo mesto. Broj 5. Burjan. I broj 1, znači najbolja ovogodišnja švargla je švargla sa brojem 4. Kao predsjednik žirija pretpostavljam da niste imali lak posao. Šta je odlučivalo i kakve su ovogodišnje švargle? Pa, pravo da vam kažem, 5 njih su konkurisali. Nije bilo lako, nijanse su odlučene. I sad ovako nas troje koje smo jednoglasno smo doneli u odluku za prvo, drugo i treće mesto. Švarba iz Jermenovaca nije prvi put ponela titulu? Nije, bilo je pre kao prva je, da li je 5 ili 6 godina. Sad tu nisam siguran kad je isto uzelo prvo mesto. Jeste... Ali evo, ko hoće? Mi zato smo se izlagali. Prvo, drugo i treće mesto imamo na Astalu, nek probaju ljudi da vide kako smo radili. Je li odluka bila jednoglasna? Jednoglasna. I nek odu, evo, zato mi smo ovo svu, ko će može da proba i da vidi da nismo. Nek vidi ko je prvo, drugo i treće mesto. I ako oni kažu da nismo bili pravo, vidi ćemo. Dobro, sad vas pitam, pošto ste imali prilike da sve probate onako polako, da degustirate, kažete mi kakve su po vašem mišljenju švargle ove godine, da li su možda u odnosu na prethodne bolje ili je to to? Sad, pravo da vam kažem, ima različiti ukus i ono, sad zavisi. Neki vole da je više mesa ili nešto, ali švargla je zato što ima i kožure i ono da bude i slanine. A to može se kada kaže da ako će staviti samo meso da je švargla bolje. Sad zavisi kako se uzima. I sad zavisi od sastava i zavisi od mekoće, ono kad stavlja ruka, da li se raspada, ne raspada se, ima više. Mi po tom smo uzimali i dali. I sad zato smo izlagali tu prvo, drugo i treće mjesto. Pa ljudi nek probaju pa vide. Šta sad? Sad idemo na švargle? Sad idemo na ručak. Kada smo došli, razgovarali smo sa vama i vi ste tada rekli nadate se prvo mesto. Evo, osvojili ste prvo mesto, koji to put po redu i kako evo sad se osjećate? Pa baš i gospodinu kažem, nisam siguran tačno, svake godine osvajam,
ali ja mislim da je četvrti ili peti put sad prvo mesto. I ovaj, dao sam vam malo pre ono u izjavu jer sam bio siguran u sebe, jer znao sam kakvu sam sirovinu imao i od čega se pravila ovogodišnja švarla. Tako da je bilo sve stvarno maksimalno sveže i kvalitetno i maksimalni dobri začini. Inače, rapsovi začini iz Austrije, uvozni začini, tako da zato sam i bio siguran u to da će da osvoji mesto ove godine prvo. Vidimo se iduće godine ponovo. Daj Bože.